Ćao svima, danas ćemo da testiramo koji je najbolji program za kompresiju. Dakle, ja sam od uvek koristio WinRAR i nekako nikada nisam ni pomišljao da treba možda da koristim nešto drugo, zato što jednostavno uvek mi je nekako WinRAR bio to. I pre neki dan, zapravo pre možda jedno mesec dana, smo Vuk i ja ušli u neku diskusiju sa Duletom i Dule je rekao da je 7-Zip mnogo bolji nego, nego što je ovaj... WinRAR, jel tako? Tako da sam došla mi na pamet ideja da snimim klip da vidimo koji je najbolji program za unzipovanje. Znači, evo ovdje imam jednu, jedan file kompresovan i ovdje unutra ima sve i svašta. Tako da, evo kao što vidite, znači ima 5.62 GB. Tako da ću ja sada da testiram 4 različita programa. Znači, prvo ću da koristim kontrolu, znači ovo je ovaj Windowsov običan i onda ćemo koristiti 3 najpopularnija programa. Znači imamo 7-Zip, to jest imamo WinZip, 7-Zip i WinRAR. Znači svi su najnoviji, tek sam ih skinuo, tako da, jeli, nadam se da ćemo dobiti što bolje rezultate. Pa, ajde da krenemo. Znači ovdje imamo štopericu ću da koristim, evo samo da uđem. I onda, znači, ćemo jednostavno svaki program posebno testirati, da vidimo koji će najbrže da otpakuje ovo. Tako da, ajde, idemo extract all, može tu, i kažemo 3, 4, sad. Evo ga, ostalo je još jako malo. Ostalo je još jako malo, prešli smo minut. I 3, 4, gotovo. Evo ga, znači minut i 7 sekundi. Znači evo ja sam ovdje napravio mali tekst dokument, tako da ćemo ovdje da upisujemo vremena. Znači, 1 minut, 0,7 ide i 36 milisekundi, mada ne vjerujem da će baš toliko brzo da bude. Dobro, znači evo sada smo to uradili. Ajde sada da probamo WinZip, da vidimo kako će on da se pokaže. Također treba napomenuti da je 7-Zip jedini besplatan, mada ono, svi znamo da je WinRAR isto zvanično kao nije besplatan, mada koristimo ga svi zauvek, ali dobro. Dakle, evo ga i WinZip, pa ajde da vidimo, znači 3, 4, sad. Da vidimo koliko će on biti brz. Iskreno, ja ne znam koliko je zapravo WinZip i dalje popularan. Ono, bio je izuzetno popularan kada sam ja krenuo da... kad sam dobio prvi računar i sve to, tada je WinZip baš ono mega popularan. Mada iskreno nisam ga u zadnje vrijeme vidio, mislim da su WinRAR i 7-Zip da sada dominiraju, ali sve jedno testirat ćemo i ovo da vidimo koliko će biti brzo. Sad, da li je ovo već kraj? Ovo je bilo daleko brže od Windowsa, daleko brže. Znači 31 sekunda i 10 milisekundi, znači ajde. 0.2 tačke smo stavljali, znači 31, 10. Znači ovo je bilo drastično brže od Windowsa, drastično brže, ali dobro. Ništa, sada ćemo da obrišemo WinZip i da instaliramo 7-Zip. E dobro, evo ga sada 7-Zip na redu, znači ajde da kažemo extract to test, nek napravi znači svoj folder, tako da 3, 4, sad. U ovo mi dalo će biti izuzetno brzo. Znači, naravno, svi su 64 bita programi, znači, ovo je sve uređeno kako valja. Također, moj hardware nije problem, znači imamo Ryzen 7, imamo 32 GB RAM-a i mislim da će ovo biti brže od WinZip-a. Evo ga već 20 sekundi, 21. Stop. 26.85. Znači, ajde da ukucamo i to, znači 0.0, 26, 85. Znači, ovo sve postaje bolje i bolje. E sad, znači, posljednje, evo ovdje ćemo stavimo, ovdje možete gledate. Znači, posljednje što je ostalo je WinRAR. E sad, WinRAR je moj omiljeni program. I ja smo, znači, Dule i ja smo, to je Vuk i ja, protiv Dule, to smo govorili, to je ono kao fazonu, zašto 7-Zip, zašto ne WinRAR. Tako da sad ćemo vidimo da li je bio Dule u pravu ili mi. Ali dobro, ajde sad ćemo da vidimo, mada ovaj 7-Zip je bilo, ovo je bilo poprilično brzo, 26 sekundi. Ali dobro, ajde mi da obrišemo ovo pa da instaliramo WinRAR.
Također stvar sa WinRAR-om je što vam stalno iskače onaj prozor posle nekog vremena kad vam kao istekne trial. E sad to je samo jedan dodatni klik, mene on nikada nije preterano nervirao, ali recimo Dule to je to jedan od razloga zašto koristi 7-Zip. Ali ajde makar da vidimo da li je WinRAR brži. Znači, kazat ćemo extract files i stavit ćemo ih ajde u ovaj folder i ajde, spremni smo 3, 4, sad. Ajde WinRAR, nemoj da me razočaraš, znači 10%, a bilo je 4 sekunde, što znači da će sigurno da bude sporije od 7-Zipa, ali ajde da sačekamo šta će biti, znači evo ga vreme, 14 sekundi, a nije još ni na 50, tako da mislim da je 7-Zip brži, ali svejedno ajde sačekat ćemo da vidimo šta će se desi. Evo ga, 26 sekundi, znači zvanično je 7-Zip najbrži, ali svejedno ajde da sačekamo do kraja, da vidimo koliko će trebati. I stop. Evo ga, 35-36. 35, to je 0-0-0. Opa, cijele maši malo sve živo. 35-36. E dobro, hajde da zaključimo. Znači, šta prvo zaključujemo? Da, nam svakako treba program. Znači, sam Windows po sebi je poprilično spor. E sad, ovo je bio file od 5 GB i mislim ja imam poprilično jak hardware. Znači, zamislite neko ko nema jak hardware i unzipuje nešto ono od 40-50 GB. Znači, ovdje je već ogromna razlika. Zašto? Zato što, jeli, sa nekim od ovih programa će vam trebati, lupam, pola sata, a sam Windows će to da radi sat vremena. Znači, to je pola sata razlike, što znači da treba nam neki program, a koji? Znači, ovo me iskreno malo iznenadilo. Iskreno, ja sam očekivao da će 7-Zip da bude najbolji, da će WinRAR da bude jako blizu, a da će WinZip da bude onako negde dalje. Ali eto, znači šta je bilo, 7-Zip je ubedljivo najbolji. WinZip je također okej, mada nije, boga mi, blizu, 5 sekundi razlike ovde. I WinRAR također nije baš blizu, znači on je prilično daleko od WinZipa, što znači da, recimo WinZip me je baš iznenadio, iskreno. Tako da, znači zaista ispadne da je 7-Zip najbolji, znači ja to Dule je bio u pravu. Također, dobra stvar što sam već rekao je 7-Zip je jedini besplatan, što znači da neće da vas smara sa onim stvarima što iskaču. Također, pitanje je da li možda WinZip i WinRAR, da li su možda bolji ako se kupe, možda su oni namjerno nešto ograničeni dok su ono u tom trial verziji, mada ko zna, ne verujem, ali ko zna, možda i jeste. Ako neko ima kupljen WinRAR, neka testira pa neka javi rezultate. Ali eto, znači iz ovog mog primjera, znači u fajlu od 5.65 GB, znači zaista ispadne da je 7-Zip najbolji, što znači da ću ja najvjerovatnije početi da koristim 7-Zip od sada. Mada eto, opet, nije ni WinZip ni WinRAR, nisu ni oni toliko loši, realno. Mada, boga mi, 10 sekundi, pazi, fajl od 5 GB, znači 7-Zip WinRAR, to je 10 sekundi razlike, što znači na tom nekom većem fajlu i sa nekim slabijim računarom, znači da će to biti poprilično veća razlika. Znači, jel da kažemo, za trećinu je lošiji, ali dobro. U svakom slučaju, eto, znači, WinZip ispao najbolji, tako da, to je to. Evo samo još jedna stvar, znači, kada sam završio snimanje ovog klipa, opet sam uradio isti ovaj test, znači, ali bez snimanja, da bi ceo procesor mogao da se posveti ovome. I također radio sam po 3 puta i u suštini rezultati su bili manje više isti nego ovo što smo pokazali prethodno, tako da čisto da znate da sam pokrio još jednom i bez snimanja i sa više otpakivanja, tako da ovo što smo snimili, što smo pokazali, to je to. Tako da, to je to.